Titanijumski sat. To je bila jedna od onih davnih želja koje sam konačno ostvario početkom ove godine. Iako sam ga kupio iz sasvim drugih razloga, nisam mogao da pretpostavim koliko će me iznenaditi. Reč je o Citizenu oznake BM8560, poznatijem kao Garrison. Kompletnu recenziju uradio sam ubrzo nakon kupovine, pa ako ste je propustili, video vas čeka na kanalu. Ali danas nećemo pričati o specifikacijama. Danas ćemo pričati o tome zašto sam uopšte želeo titanijumski sat i da li je ispunio očekivanja. Sa nekih 17 ili 18 godina stajao sam sa drugom ispred izloga jedne radnje sa satovima. Tada o satovima nisam znao gotovo ništa. Nisam znao brendove, nisam znao mehanizme, nisam znao ni razliku između kvarcnog i mehaničkog sata. Ali jedan sat mi je privukao pažnju. Bio je od titanijuma. Dok su svi ostali sijali pod svetlima izloga, on je imao neki poseban izgled. Grafitnu boju, nenametljiv, ali nekako drugačiji. Najzanimljivije je što je u radnju tada ušao jedan sasvim običan čovek, neupadljiv, sa akt tašnom u ruci. Zatražio je da proba baš taj sat. Stavio ga na ruku i kupio ga na licu mesta. Nas dvojica smo ostali da gledamo u čudu, jer to tada nije bio jeftin sat. Tada je nastala moja želja za titanijumskim satom. I ostala je sa mnom godinama. A sada da se vratimo na Garrison. Citizen ovaj model reklamira kao super titanijum. To znači da sat ima poseban zaštitni premaz koji ga štiti od ogrebotina. I to je veoma bitno. Mnogi misle da je titanijum savršen materijal, ali nije. Lakši je i tvrđi od čelika. Veoma je prijatan za nošenje, ali se relativno lako grebe bez mogućnosti poliranja. Zbog toga mnogi stariji titanijumski satovi danas izgledaju kao da su preživjeli rat, izgrebani sa svih strana. Kod ovog modela situacija je potpuno drugačija. Sat nosim redovno. U rotaciji je sa ostalim satovima, ali najmanje 3 dana nedeljno je na mojoj ruci, pa i na poslu. I iskreno, na kućištu i narukvici gotovo da nema tragova korišćenja. Jedino mesto koje je uhvatilo ozbiljnije ogrebotine jeste kopča. Zašto baš ona? Da li nije od titanijuma? Da li nema isti zaštitni premaz? Zaista ne znam. Ali već prve nedelje pojavila se prva ogrebotina. Danas ih ima još nekoliko. Srećom, kopča je sa donje strane, pa se to gotovo i ne primećuje. Ali ono što me je zaista iznenadilo nije otpornost na grebanje, nego težina, odnosno njen nedostatak. Ovaj sat je neverovatno lagan i neverovatno udoban. Iskreno, najudobniji sat koji sam ikada nosio. Nijedan sat na kožnom kaišu, nijedan na silikonu, nije mi pružio isti osjećaj. Ponekad tokom dana proveravam da li je sat uopšte na ruci. Toliko je lagan. Dodatno mi se dopada i taj grafitni izgled. Nema jakog sjaja, nema blještavila. Deluje pomalo vintage, a opet dovoljno elegantno za svakodnevno nošenje. Za tačnost je zadužen Citizen Eco Drive mehanizam. Za one koji nisu upoznati, to je kvarcni mehanizam koji koristi svetlost za punjenje baterije. Baterija traje godinama, a vrlo je moguće da je nikada nećete menjati. Lično imam jedan Eco Drive sat star oko 15 godina. I dalje radi bez ikakvih problema. Jedino što mu treba jeste svetlost. Ono što ga ubija je mrak. Dug boravak u fioci, kutiji ili ormaru. Dakle, ovaj sat je lagan, udoban, precizan i praktično bez održavanja. Komfor u svakom smislu te reči. I u svakoj sekundi. Ali nije za svakoga. Pored kopče imam još jednu malu zamerku. Safirno staklo nema antireflektivni premaz. Nije veliki problem, ali kada vidite koliko je sat dobro urađen u svim ostalim segmentima,
prosto se zapitate koliko bi ih koštalo da su dodali i to. I još jedna stvar. Ako se odlučite za titanijumski sat, preporučio bih vam da ga kupite sa titanijumskom narukvicom. Kasnije uvek možete preći na kožni ili silikonski kaiš. Ali ako naknadno poželite originalnu titanijumsku narukvicu, cena često zna da bude gotovo polovina vrednosti sata. Također bih gledao modele sa zaštitom od ogrebotina, jer bez nje postoji velika šansa da za nekoliko godina završite sa satom koji izgleda kao da je preživeo front. Na kraju, da li mi je titanijumski sat ispunio očekivanja? Jeste. I više od toga. Kupio sam ga zbog jedne stare želje, a nosim zbog udobnosti. Da danas ponovo biram, opet bih kupio titanijumski sat. A vi? Da li imate sat od titanijuma? I kakva su vaša iskustva? Pišite u komentarima. A do sljedećeg videa ostanite uz kanal Sat i stil.